Štrijumfovska pesma i magična kugla. Štrijumfovska pesma. Hor Štrijumfova proba novu kompoziciju. Njihova pesma je izuzetno milozvučna, sve dok nije stigao Svirko, jer on peva kao što i svira, užasno falšira. Ostali članovi hora su se razbesnili i sišu iz Sabine. On je beznadežan slučaj, s njim nikad nećemo uspeti to da odštrijumfujemo, negoduju oni. Nešto dalje u šumi čuje se još nečija pesma. To se raspevala veštica Hogata. Ona želi da očara lepog viteza Gušteronija, velikog ljubitelja muzike. Ali Hogata falšira još gore od Svirka. Kakav užas, uzvikuje Gušteronije. Okrenuo je svog zmaja i odjahao galopom, prevržnuvši Hogatin čamac. Nećeš mi umaći, slatkišu, progunđa veštica. Ja te volim i neću te tako lako pustiti. Za to vreme Svirko proverava velikom Štrijumfu svoj problem. Možda bih mogao nešto da štrijumfnem za tebe, predloži mu veliki Štrijumf. Veliki Štrijumf je iskovao jednu neobičnu spravicu. To je čarobna zvučna viljuška. Okačio je Svirku oko vrata, a ovaj s mesta zapeva predivnim glasom i potpuno pravilno. Svirkovo pevanje izazvalo je opšte oduševljenje. Ti ćeš štrijumfovati kao solista, a hor će te pratiti, uzviknu Kefalo. Nažalost, od tog trena pevačeve izvanredne arije razležu se po čitavom selu od jutra do mraka. Od jedne naročito visoke note čak se rasprnusova bočica u rukama velikog Štrijumfa. Ode moj eksperiment do 100 štrijumfova, progunđa on. Bolje idi i vežbaj u šumi. S tugom u srcu Hogata se vraća kući leteći na svom lešinaru. Iznenada začu prekrasni glas kako dopire s jednog proplanka. Kakav čaroban prizor za šumske životinje. Odjednom životinje se razbežoše. Hogata priđe, zgrabi pevača i odnese ga sa sobom u nebeske visine. Ne boj se ništa, Štrijumfiću, reče mu ona. Ja sam tvoja obožavatke. Ponela je svog zatočenika ka Gušteronijom zamku, jer ima plan kako da lepog viteza namami u svoju kuću. Pažljivo skriven pod pokrivačem Svirko peva. Kako božanstven glas, uzviknu Gušteronije. Ko je taj pevač? Dođi kod mene ako hoćeš da ga vidiš, odvrati mu veštica. Štrijumfovi traže svog nestalog druga. Kad na jednom njegov pojas se začu iznad njih, prateći let lešinara stigli su do Hogatine kuće. Svirko se nalazi u zlatnom kavezu. Hogata me je zamolila da je pevam na svadbi, objasni on. Doštrijumfovat ću se odmah potom. Ostaćeš ovde zauvek, povika Hogata, i pevaćeš za mog Gušteronija. Zatim dograbi troje Štrijumfova. Baš sam se lepo uvalio u Štrijumf, pomisli Svirko. Pade mu na ume ideja da slomi svoju čarobnu viljušku. Gušteronije je stigao kod Hogate. Maleni zatočenik zapeva iz sveg glasa. Probij mi uši, uzviknu Gušteronije. Prokleta veštice, opet si me nasramila. Gušteronije kretnu ka vratima, ali Hogata pokušava da ga silom zadrži.
da bi joj umakao vitez zavitala fotelju, koja prevrenu kavez oslobodivši tako štrijumfove. Ne čaše se čini časa, zatočenici koriste priliku i beže koliko ih noge nose. Gušteroni je također odmago i galopom, a Hogata ostade sama. Oh, kako je ljubav okrenuta, zajeca ona. U selu je praznik i čitav hor štrijumfova izvodi koncert. To je muzika koja mi se sviđa, misli veliki štrijumf. A koga briga za falširanje? Magična kugla. Velika prolećna proslava se približava. Škrabalo već satima uzalud pokušava da napiše nekoliko prirodnih stihova. A kako i da se usred sedi, svirko pod njegovim prozorom uvežbava svoj koncert za trubu. Pesnik odluči da potraži mir u srcu šume, ali na dahu je noće ga je čak i tu iznerviralo. Najednom se začu milozvučan glas. Došla sam da ti pomognem, objasni mu lepa vila. Dodirni ovu magičnu kuglu, ona će ti dati nadahnuće i neopisnu snagu. Škrabavo nepovedljivo spusti ruke na kuglu. Istog trena u misli mu naveše reči i rime. Ponesi ovu kuglu, predloži mu vila. Tako će i tvoji prijatelji moći da je koriste. Zabrinuti štrijumfovi potražiše škrabala, koji više nije izlazio iz kuće. Zatrkoše ga zauzetog ispisavinjem brda papira. Pripazi štrijumfa ćeš od iscepljenosti, uzviknuše. Zahvaljujući ovoj magičnoj kugli, moju snagu je nemoguće štrijumfovati, odgovori pesnik. Uzmite je, pa se i sami uverite. Malo kasnije veliki štrijumf kuvari vratiše se iz šume gdje su brali šumske jagode. Dočeka ih neobičan prizor. Svi su mahinito radili. Mazalo munjevito maše četkom, orkestar izvodi kompozicije vratolomnim ritmom. No, uprkos delovanju kugle, štrijumfovi su na kraju posustali i srušili se jedan po jedan. Veliki štrijumf se umeša i oduze im kuglu. Ja mislim da ona štrijumfuje zla magiju, kaže on. Štrijumfovi su očajni, ni trunke snage više nemaju, odlučuju da krenu potragu za vilom. Nađoše je u blizini litice. Izgledala je kao da ih čeka. Imam drugu kuglu, reče ona. Samo treba da pođete sa mnom. Put se baš odužio. Vodi u planinu gdje se sneg još nije otopio. Štrijumf farmer poče da odkleva. Rado bi da se vrati. Napokon stigoše u Vilin dom. Toliko zlokoban da je štrijumfa farmera popao strah i on se dade u beg. Šteta za njega, kaže Vila. Neće uživati u magli kugle. Na jednom postolju u Vilinom domu stoji kugla, ogromna i mnogo moćnija od prethodne. Štrijumfovi položiše ruke na nju, a umar usred napornog peščenja istog trena iščeznu. Sada više ne možete da odete, zapretio za car, se Vila iznenada se pretvori u opaku vešticu.
Neka prikaz sletela joj na rame klješteći. Obuzeti magijom kugle, štrumfovi su postali vešti čini robovi. Rado bi pobegli, ali nemaju hrabrost. Srećom, Štrum farmer je sve ispričao Gruberu. Ovan je odmah otrčao da vrati svoje prijatelje u salu. Hajde, štrumfujte se odavde, viče on. Oslobodite se te uklete kugle. Štrumfovi živnuše i poslušaše ga, što je vešticu veoma razgnevilo. Ne volim kada me se neko petlja u posao, zagrme veštica upirujući prstom u Grubera. Škrapalo je došao k sebi. Zgrabio je metlu i podigao magičnu kuglu. Kugla se otkorila u podnožje stepenica i razbisao zemlju. Nećete mi pobeći tako lako, urlala je veštica dok su štrumfovi bežali koliko ih noge nose. Veliki štrumf izvukao je poruku iz ove avanture. Treba da imate samo pouzdanja, reče on. Štrumfujte samo u skladu sa svojim mogućnostima. Magija je samo opasna obrima. Nekoliko dana kasnije veštica se ponovo preobrazila u vilu kako bi ih omađivala. Hvala lepo, reče joj škrabavo. Štrumfovaću bez vaše zle magije. Gruko se umeša. On ponudi vili poklon. Naravno, u upakovanom poklonu nalazi se eksploziv, ali prah velikog štrumfa. Veštica se pretvori u smeđu žabu u krastoču, te pobeže besno kući. Kraj.